za ekonomsko osnaživanje izbeglih i raseljenih lica, opštini Vrbas je od Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije po javnom pozivu obezbeđeno 2 miliona dinara. Sredstva su namenjena za nabavku neophodnih alata i opreme za bavljanje poljoprivrednom, zanatskom ili srodnim delatnostima, objašnjava članica opštinskog veća Danijela Ilić. Na taj način obezbedili smo 10 izbegličkih porodica gdje će svaka porodica dobiti neku vrstu pomoći u vrednosti do 200.000 dinara sa PDV-om. Ono što je bitno jeste da ukoliko je u pitanju plastenik, oni moraju da imaju dakle, neku baštu ili njivu gdje će to da obezbede, da li je to u njihovom vlasništvu ili će to biti kod nekog od njihovih prijatelja, ali da imaju neki zaključen ugovor o korišćenju te bašte, to svakako da ispunjavaju na taj način uslove. I ja se nadam da je ovo još jedan vid pomoći izbjegličkim porodicama gde je opština uspela da obezbedi sredstva kroz neku donaciju. Tu je neko malo učešće opštine gde svakako podrazumeva kroz te projekte da bude jedan od uslova za nas. Nadam se da ćemo nastaviti sa ovakvim programima i projektima, da i dalje uspevamo da uz pomoć komesarijata svakako obezbedimo ta sredstva i da ćemo to raditi u buduće. Korisnici koji su se našli na konačnoj listi i bit će im dodeljena sredstva danas su u zgradi opštinske uprave zaključili i potpisali specifikacije o opremi i alatima koji će im biti isporučeni. Nakon ovoga bit će raspisana javna nabavka i uslediće potpisivanje ugovora. U pitanju je jedan u nizu konkursa koje Komesarijat za izbeglice i migracije realizuje sa jedinicama lokalne samouprave. Konkursi su uglavnom okrenuti stambenom zbrinjavanju, adaptaciji objekata i ekonomskom osnaživanju.